Teniska reprezentacija Srbije plasirala se u polufinale ovogodišnjeg takmičenja Davis Kupa pobedom nad selekcijom Španije rezultatom 4:1. Posle drugog takmičarskog dana naša selekcija povela je sa 3:0, tako da treći dan takmičenja nije imao rezultatski značaj. Teniseri Srbije, kako su i obećali, odigrali su kako se od njih očekivalo i zasluženo se plasirali u polufinale gde ih čeka selekcija Francuske koja je bila bolja od selekcije Velike Britanije. Taj neki prijateljski odnos koji gajimo, ne samo on i ja, već cela reprezentacija, uključujući Janka i Iku, naravno, koji su deo ove generacije već poslednjih 10 godina, taj prijateljski odnos koji imamo van terena kruniše u stvari naše dobre rezultate i naš sklad kao reprezentacije. I to je nešto što... što nam uvek dodatno uliva neko samopouzdanje i motivaciju da budemo najbolji. Ja sam stvarno presrećan da smo svi tu. Nadam se da će se Janko jako brzo vratiti, kao i Filip, kao i ostali igrači. Poželeo bi svima sreće u narednim mečevima. Rukometaši Spartak ovog puta u drugoj utakmici play-offa pobedili su u gostima u Aranđelovcu domaću ekipu Šamot rezultatom 25:26. Uspeli su igrači Spartak ovog puta da dođu do prvih bodova u okviru play-offa. Tokom većeg dela utakmice ekipa Slaviše Laković imala je prednost i na kraju uspela da pobedi minimalnim rezultatom. Subotička ekipa nema puno vremena za odmor jer već za dva dana, tačnije u sredu 12. aprila u okviru trećeg kola play-offa, dočekuju ekipu Sloge iz Požege. Košarkaši Spartaka u predposlednjem kolu ligaškog dela takmičenja u okviru prve lige izgubili su od sastava OKK Beograda 76:69. Subotičani nisu uspeli da dođu do bodova protiv ekipe koja se nalazi na sredini tabele, ali još uvek postoji šansa za četvrtu poziciju. U poslednjem kolu igrači Spartaka pred svojim navijačima ugostiće Napredak iz Kruševca. Taj meč se igra u sredu 12. aprila u hali sportova od 19:00. Futboleri Spartaka u utakmici 29. kola Superligi igrali su 0-0 protiv sastava Metalca iz Gornjeg Milanovca. Obe ekipe imale su svoje šanse, ali do kraja meča mreže su mirovale. Tako će poslednje kolo futbolskog šampionata, koje se igra u četvrtak 13. aprila, rešiti koje će ekipe nastaviti takmičenje u play-offu, a koje u play-outu. Мы сделали все, что смогли сегодня. Мы урадили все, что смогли. Соперник сегодня сражался, как будто для них это был последний матч в жизни. Данас борьё, отприлике тако, као да е дихова последняя утекмица. Ну и считаю, что такой закономерный результат 0-0. Реален результат ой не решен. Futboleri Bačka osvojili su bod protiv ekipe Dunava i Starih Banovaca u nastavku takmičenja Srpske lige i Grupa Vojvodina. Utakmica je završena bez golova. Domaći futboleri moraju biti zadovoljni. Poznato je da su u gosti trenutno treća ekipa na tabeli, dok su futboleri Bačke na sredini tabele. Utakmica je bila izuzetno teška, znali smo da nam dolazi izuzetno kvalitetna ekipa Dunava, što su i dokazali danas na terenu, odlično su stajali, odlično su gurali loptu, utakmica je bila teška. Odigrali smo nerešeno, iskreno, to je i najrealniji rezultat. U okviru trećeg kola regionalnog takmičenja u boksu, ekipa Spartak Vojvodine pobedila je goste iz Bijeljine rezultatom 12:4. Bio je ovo jedan zanimljiv meč. Subotička publika dala je podršku domaćim bokserima. Meč je bio veoma težak i imao sam iskusnog protivnika, jedan od najperspektivnijih boksera u Srbiji, ali skupio sam snage i pobedio. Što je najbitnije, i da je tim pobedio. Po mom mišljenju, mislim da smo zasluženo pobedili. Naravno da smo očekivali pobedu, pošto smo i ušli u ovu ligu da pobeđujemo, ne da gubimo, pogotovo ne u Subotici. Meč je završio rezultatom 12-4, znači u beljima pobedama, to je tako izgledalo u ringu.